Na šta fali ovo? Šta fali? Fali točilica za pivo. Ako ne budeš pio ovo, ja ću... Da me napustiš. Čekaj, on je onda nju šutnuo. Nije on nju šutnuo, nego je ona njega šutnuo. Ti voliš Ivanu. Jeste čuo za stokholmski sindrom? Sad mi je mnogo teže. Lako je Raletu. Večeras u 20 na prvom.